Dejan Dragojević nakon pokušaja bekstva nastavio razgovor sa Sandrom Rešić u spavaćoj sobi. Ja vidim njegove poglede kada maše namerno. On niti šta gubi, niti dobija, govorio je Dejan. Filip brzo izgustira stvari, sad mu nije po volji ovde. Čudno mi je što ga ovoliko dugo drži. Ne izgleda mi da lažucka, rekla je pevačica. Dalila Dragojević ušetala je u spavaću sobu pa se je pridružila razgovoru. Aj sedi, rekao je Dejan. Neću, prišla sam samo da vidim gde si, odbrusila je ona. Molim te, nastavi on. On se samo plaši, pravdala ga je Rešićeva. Rekao je da dajem povoda, ajde još da ga demantujem, laže. Pričam otvoreno, čovjek je prišao da me pitaš što sam složila stvari. Potištenost kod mene ne prolazi, suze ne prolaze. Suoči se sa ovim što imamo ili nemoj. Jel vidiš da sam smršala? Što to meni treba? Da bih tebe tešila? Nemam živce nikog da tešim. Ja ovdje neću biti ni sa kim. Sve i da nisam sa tobom. On prikriva lažno poverenje, šalje ljude u izolaciju da me pitaju kako sam. Jel možeš da se suočiš sa problemima? Govorila mu je Dalila. Mogu, odgovorio je on. Kome ti pretiš? Više ucena nego prijetnja. Miljana i ja po celom imanju tražimo Dejana i Sandru, a Dejan sedi na krevetu. Ona. Sad kažem, reč više neću ni na koju stranu voditi. Meni samo para oči i uši, ono kako ja vidim šta može biti, dodao je Dejan. Šta meni para? Ja bih tebe udavila. Onog istog dana kada bi se popela, udavila bi te. Kada budeš video da sam zajahala i pevala pesmu, možeš da kažeš, a do tada nemaš šta da mi prebaciš. Ti sediš utučen i onda op i na sto. Mangupe veliki. Ja ću sada ispadem najgore. Težim ka tome. Ne interesuje me šta ti misliš, život sam uložila u naš brak, ti si takav hladnokrvan, ja izgubim kosu, ti si svestan samo dok sediš i pričaš, čim vidiš situaciju moraš da komentarišeš, govorila je Dragojevićka. Jel ti misliš da se on tebi sviđa, pitala je Rešićeva. Da, misli, odgovorila je Dalila. Ne, dodao je Dejan.